Siedlę w Sangofremu, a pomerę. Pomerę do okrętu, a portera za uvoditek. Druga ruka koja udar. A pogotovo zato što ne znate kuda će on tom drugom rukom da, da zamahne da dođe. Gledajte, ako on uhvati ovo čvrsto i drži ovako, ne možete vi ovako da držite tako toga težinu dole. Ne možete vi ovako da dignete ovo ništa. To je teško. Zbog toga morate da odete kolenima dole, pa da podiđete telom ovako u njemu. Da vidite. Znači držite čvrsto. Ovako, ne mogu nikad njemu, zašto? Zato što se direktno suprostavljam sa njegovim smerom. Pogledajte, dole, pa u njega, vidite kako sam ga lako i pomerio. E sad, to je što se tiče ove ruke da vam ne blokira ruku koju dižete. Što se tiče ovoga, ruka ide pravo od ozdo gore i pokriva ceo dijapazon tačaka kuda njegova ruka može da dođe. Jer njegova ruka može da dođe i ovako, i ovako, i ovako, i ovako, i na razne načine. Zbog toga je ovo pokret, kad on zamahne, ovo je pokret. Razumete? Druga varijanta je da on uhvati, a ja krenem kad njemu. On sad mora da se čuva u rukom, da li vidite da je pozicija ista. Znači, ista je pozicija, kad on hvata, on zamahne, pa se ja čuvam, ili kad on uhvati, pa ja zamahnem, pa se on čuva. Ista je pozicija, da li vidite. Sada je odavde, sklonite se u tenkan sa linije napada, i ovo uhvati. Ovo ide dole, ide gore, okrenete se i u ovoj poziciji mogu dodati kušim na bilo koji strani. Znači, gledajte, odavde, u njega, da li vidite ovo što sam uhvatio, okrenete kukove da prođe tamo, ova ruka ide ovamo i ova druga zabravi, da li vidite. Okrenete se u mesto i hajde prvo. Kada držite ovu ruku ovako, ova ruka partnerova ima tok ovako ka vama. Ne možete da savijete tu ruku ako on to čvrsto drži tako što ćete da uradite ovo. To je nemoguće. Zašto? Zato što ovakav vaš pokret seče ovo. Međutim, pošto je njegov tok ovaj, vi morate da uradite ovakav pokret. Da vidite, kad uradimo ovakav pokret, on se slije sa njegovim pokretom. Gledajte. Da vidite. Tako da kad držimo ovo, i uradim ovo i još kleknem kolenima, on dođe u ovu poziciju, da li vidite? Ovde uđem, okrenem se, ovde uhvatim. Probaj da zvučiš ovu ruku. Sad ne može zvučiti ruku. I ovde potrebno se uhvatiti. Ajde, posle prvog kontakta. Jedan način je ovaj. Znači da posle ovoga, kada ovo uhvatite, ovu ruku držite gore dok izvlačite partnerovo telo. Znači, ovako, gore, i ovo držite gore. Zatim uradite ovu, okrenete se i pokrenete. Znači, probat ćete taj način, gledajte. Taj pravi, ima dole, menja ovu dolazi od ove pozicije. A sad ćete probati da napravite nešto što bih nazvao klackavicu. Pogledajte. Posle ovoga, kada uđete i kad krenete, kad uradite ovo, pogledajte, ova ruka će ovo da gurne dole. Dok ova ruka ovo gura dole, ova ruka ode ovako gore. Zatim, ova ruka u ovom pokretu ode dole, a ova ruka ode gore. Znači, još jedan pete. Ovo je gore, da li vidite? Dole gore, dole gore. E sad sve u sve to uključite i kolena. Se. Gore, dole gore, dole gore. I čuvajte. Gore, dole gore. Dole gore, vidite, zadržite poziciju i potvorite. Hajde. A na jednu i na drugu stranu jednom zadržite ruku gore, a drugi put da napravite tu klackavicu. Znači, skroz lagano da ne stajete nigde. Gledajte. Klackavica. Sad zadržite.
ruka se otkači od vas. Al po, pusti ruku. A pošto vaša ruka klizi, onda je odnosno kako vaša ruka klizi, ovako zakačite partnera u ruku. I onda je sve isto. Međutim, ono što sam hteo još da vam pokažem je kuda pada ruka kada bacate partnera. Izgleda da vam to nije jasno. Ako uradite, znači ako partnera držite ovako i ovako, ako potonete i uradite tamo, onda partner neće padati. Pogledajte, znači dođe. Nije bitno koji je ulaz. Kada stojim ovako, da li vidite, i uradim ovako, on hode, ja ga teram na pod. Vi morate ruku, dok kuk tone, prirodno je da ruka padne ovako. Vidite, ovako. Već još jedan sam se sve vidite. Posle ovoga, ovoga, ovoga i ovoga, moja ruka pada tu, ispred mene, da vidite, tu. Ja tonem ovako.